Tačno podne počela je novogodišnja rock opera u Srpskom narodnom pozorištu. A tamo su naši Lazar Karanov i Milica Rančić. Je li sve spremno za početak ovog sada već sjajnog i uveliko rasprodatog koncerta? Čini se da je sve spremno, nama je jako žao što smo ovde ispred, a slušamo, pomalo čujemo kako je u sali. Evo, ako je nekom čudno šta radimo u Srpskom narodnom pozorištu 31. decembra, da, došli smo na rock operu. Lazo, moram da te pitam, jesi nekad bio na rock operi? Nisam, ali ja moram da napomenem, čim sam čuo da ću biti uparen sa koleginicom iz kulturno-umetničke redakcije, ja sam znao da ću nekako završiti u pozorištu i toliko mi je bilo drago zbog toga. Jedva čekam da čujem kakva je atmosfera unutra, odnosno da vidim i kako, da čujem kako to sve zvuči u izvedbi Big Band Orkestra i Orkestar opere Srpskog narodnog pozorišta. Pa da, nadam se da ćete i vi sada moći da doživite tu atmosferu sa nama. Da, evo samo još da dodamo, oni su odlični, sjajni, uvek imaju soliste, uvek je jako dobar provod, ali ono što je specifično za ovaj koncert jeste da sviraju Queen. Tako da idemo na Queen, ajmo unutra. Ajde. Fanove pozorišta i opere i želim da vas pitam kao otkuda ste izabrali ovakav vid zabave preko dana i ovakav doček nove godine? Došla sam ovamo da počastim sebe, da evociram uspomene i da uživam. Pa, mislim da ste pravu stvar izabrali za uživanje, a moram vas da pitam, znam da volite da džuskate, da li zbog toga ova mesta, da li će ovde biti i igranje? Naravno da hoće, sve sam rock opere ispratila i džuskala sam uvek, pa ću verovatno i danas. E, toliko o tome... Biće mi zadovoljstvo da zaigram, s obzirom da je program prebogat. Toliko o tome kada kažu pozorišna atmosfera mirna, znamo da može da bude izuzetno živa i hvala vam puno. Hvala vam. A ja mislim da je Milica pronašla već neko društvo za džuskanje, pa možemo da vidimo kako je ide i kako se ovde provode. Evo, za kraj, ova završnica je sjajna. Evo, ja sam već i našla svoje drugarice. Kako se provodi? Fenomenalno, stvarno je fenomenalno. Dobar je provod, žurka atmosfera, sve je super, savršeno. Čak nadmašili. Mislim da će biti još bolje kako bude koncert trajao. Jel imate nešto da poželite za novu godinu? Naravno, svima sve najlepše u novoj godini, zdravlje prvenstveno, a sve ostale stvari će doći same po sebi. Ja ću dodati još mir i blagostanje svima. Eto, ja ću dodati da želim da ostanem da džuskam još malo, Lazo, hoćemo ostati da... Ovo je sjajno, ja želim da igram na ovo i da... Baš je bilo ono, pustano skroz, tako da se...